Odlično. Drago mi je što to čujem. Da li bi ti prijatelju rekao nešto što bi ga povredilo? Da, apsolutno. Po cenu kasnije nerazgovaranja, rekao bi mu sve, tako da mislim da prijatelju treba da budeš otvoren kao knjige i nemam problem da se ustručavam bilo šta da mu kažem. Da. Tako si se ti sve vremena Ivanu Marinkoviću poveravao neke stvari. To je moja podrška. On se tako obratio, povredio svoju prijateljicu Anu Ćurčić. Tako je. Jaki i veliki prijatelji, pre svega. Navedi pet osobina koje bi trebalo da ima tvoj prijatelj, a da ih posjeduje neko od ovih ljudi. Pa treba da bude iskren i ambiciozan kao lady. Treba da bude sposoban kao Nemanja Gačić. Treba da bude duhovit kao Pablo i to je to. Neću više, dosta je. Dobro. Kada je tebe prijatelj najviše povredio? Pa bilo je par situacija, jedna je bila baš ozbiljna prošle godine, ne bi o tome, a bila je jedna slična situacija gde sam pozvan na rođendan svog drugara sa kojim ne provodim tako često vreme, s obzirom da sam sad onako u tom emotivnom odnosu pa se nismo odružili, ali me pozvao na drugi dan njegovog rođendana zato što je na prvom danu njegovog rođendana bila neka ekipa koja nije žela mene da vidi, pa sam mu zamirio, sam ja trebao da budem baš tog prvog dana. I onda sam mu zamirio, posvađali smo se, ali smo se na kraju izmirili. Eto. Lepo. Da li veruješ u muško-ženska prijateljstva? Pa da, prošli put sam pričao da... Iako neka prijateljstva ne izgledaju baš kao prijateljstva. Pričao sam prošli put da ne verujem i da to mislim da datira iz nekih ranih dana, ali ja sam dokazao i dokazujemo i dan danas Lady ja da postoji muško-žensko prijateljstvo. Baš dokazujem. Tako da verujem da ćemo se družiti napolju, stvari uveren sam u to apsolutno da ćemo se družiti. Iskreno mi je drago što sam stekao eto prijatelja poput Lady. Dobro, reci mi kako te opisuju tvoji prijatelji? Pa kao dobrog lika. Mislim da njih treba pitati kakav sam. Umem da budem i malo bezobrazan, ali istrajan i onako posvećan maksimalno u bilo koje doba dana i noći sam tu za njih. Dobro. Zbog kog tvog postojka u prijateljstvu se najviše kaješ? Zbog čega se kajem? Pa kajao sam se u dosta stvari. Kajem se zato što umem, kažem, da budem bezobrazan u tom nekom drugarstvu. Umem da nekad i peckam da budem bezobrazan i nekad umem da preteram u tim nekim stvarima pa se posle pokajem. Nateram ih čak nekad i do ivice suza i onda shvatim da sam pogrešio i to je to. I šta nikada ne bi oprostio svom prijatelju? Sve bi mu oprostio. Oprašto sam mnoge stvari tako da bi dosta stvari oprostio. Znači Ivan Marinković ima prođu. Pa i njemu sam oprostio mnoge stvari, iako mi je bio druga net prijatelj, tako da bi oprostio, verujem, i nekim prijateljima neke druge stvari, tako da sam ja takav tip. Hvala ti, Lakiću. Slušamo Samira. Brat od Damira. Samire, dobar dan. Dobar dan, Darko. Kako si? Evo, odlično, ti? Dobre. Drago mi je. Samire, da li bi ti prijatelju rekao nešto što bi ga povredilo? Pa rekao bi, ako sad pričamo... Tiho! O tome da prijatelju trebam da otvorim oči, da... Ti ne želiš da tvoj prijatelj bude budala? Tako je. Rekao bih, pa isto sam i prije negdje pričao u tvojoj emisiji, po cijenu tog prijateljstva, jer ne bi mogao da ćutim. A sad ne znam da li bi drugu, imao sam nedavno jednu situaciju gdje sam, da kažem, vidio ženu od poznanika sa drugim muškarcem, ali šetali su njih dvoje. Ja sam tog dana otišao kod njega i za malo mu kažem, vidio sam ti ženu, znaš. A onda sam razmislio i rekao... Možda je to brat, možda radi. Može da bude i kolega, i rođak, i bilo šta, ali rekao da ne bude nešto drugo. I nisam ništa rekao. Jeste li saznao među vremenu šta je bilo? Nisam, niti me interesovalo. Nismo toliko dobri drugovi nego smo poznanici. Dobro. Navedi pet različitih osobina ovih ljudi ovdje koji bi trebalo da ima tvoj prijatelj. Pa evo... Tiho! Janjuš ima taj smisao za humor. Janjuš je i emotivan. Možda ovdje mnogi ne znaju, ja sam to vidio iz par situacija. Matora je ovako bojem drug i... E, Matora ti super, ona sve plaće, tako da... Da, velike... Velike, velikog srca i to mi se sviđa i kod Matora i kod Janjuša, što nekako žive za tren. I nisu materialisti, nije im žao da... Široke su ruke, takav sam ja. Janjuš, kad dođu narod pita, uvijek mi kupi pljeskavicu tamo koji jedan ujutru. Ne volim ljude, ne volim da se družim sa ljudima koji su sitničari.
Da. Dobro. Kada je tebi najviše prijatelj povredio? Pa da kažem, ono, čitavog života sam nekako živio lagodno, uvijek lijepo. Pa onda se desio taj jedan trenutak gdje, da kažem, ustanovili smo da djeca imaju zdravstveni problem. I u toj nekoj situaciji kad smo se uhvatili u koštac sa tim, kad smo krenuli u borbu, da kažem, za njihovo zdravlje, da im bude bolje, tu sam vidio da je dosta bliskih ljudi nekako se izmaklo. Povuklo, da. Da, povuklo se i to sam osjetio tipa da su ljudi tu u većini slučajeva kad je lijepo, kad je druženje, kad je zezanje, što moj otac zna da kaže sad za lijepe stvari, možeš da izađeš ispred zgrade ili kuće i odmah ćeš da nađeš ljude za zezanje, kad je teško. A za muku gdje ćeš ga naći, da. Ima ona poslovica. Nažalost, retko i među svojim najbližima, kamoli da. Gdje si Đuka? Da. E, to je to, kad Đuku ne da. Dobro, da li veraš u muško-ženska prijateljstva? Pa, otkad sam upoznao Matoru, vjerujem. Aha, znači sa Žanom to ne bio karakterisan kao prijateljstvo, već kao neko simpatisanje. Pari da završim. Nemoj ti da završaš, zato si se bunio što Maja Marinković neće da ti da kreve da spavaš pored Žane. Reći u usta. Ne, pogrešno ste to shvatili. Sve ću u bobancu da kažem. Pa, prije stvarno nisam imao drugarice, nego sam uvijek nešto bilo više od drugarica. Pa te Žana prosvjetila, izvela na pravi put. U poslednje vrijeme, evo recimo, sa Žanom, sad situacija. Aha. Vjerovatno ćemo se preko ljeta kad bude dolazilo u Crnu Goru i sa svojim drugaricama. Vjerovatno ćemo se sresti, družiti. Pa teško, u Podgorici već ima jednog, tako da ne znam kako će to da izgleda. Družit ćemo se svi zajedno. Što da ne? U koktelu ljubavi. Dobro. Reci mi, kako tebe opisuju tvoji prijatelji? Šta kažu? Ono je Ramović je... Pa, znaš kako, vole da se druže sa mnom zato što sam... Žakulica, kada dođe na degustaciju piva, vidi. Spontan, uvijek sam, čovjek sam od akcije stalno volim... Od akcije? Da, od trenutka, zezanje i ostalo. Ovdje nisam toliko spontan jer generalno ja volim slobodu, ovo me ovdje guši, ovdje smo kao u nekom zatvoru, ali sam i lojalan. I da kažem, tu sam da napravim štimung, da nam bude, uvijek volim neke akcije zezanje. Znači, po Žaninoj meri, dobro. Reci mi, zbog kog tvog postupka u prijateljstvu se najviše kaješ? Pa sad nemam... Jer nisam uspio da uzem krevet od Maje, šta? ne, Maja meni davno ustupila... Pa jesi tu do Žane onda? Maja mi ne da da odem odatle. A to je to. Da ja ne bi bila pričanika. Znala sam da će dosta. Ima muke tantalove. Uglavnom, pa što se tiče tog pitanja, nikad nisam ni jednoj osobi, a pogotovo prijateljima, napravio nešto nažao, jer se trudim da ovako i prema ljudima koje ne znam da kažem, trudim se da ih nešto ne povrijedim, ne uvrijedim, loše stvari ne napravim. A pogotovo prijateljima, baš vodim računa. A šta ono što ti nikada ne bi oprostio prijatelju? Kako kažemo, prevaru, izdaju. Pa, ne bih, ali pričamo o pravim prijateljima, ne bih im oprostio stvari koje stvarno prijatelji ne rade, a to jesu neke izdaje. U tom smislu, eto to da kažem. Dobro, rekao si izdaju samo malo na drugačiji način, da ne bi rekao koji si. Tako. Da, dobro. To u suštini je. Hvala, Samire. Ne možemo toplu vodu da izmislimo. Da. Božidare, dobar dan. Dobro večer, brate. Kako si? Evo to. Pozdravljate, Irig. Reci ti meni, da li bi ti prijatelju rekao nešto što bi ga povredio? Pa zavisi šta je u pitanju, ali generalno da bi čekao situaciju da bude pozitivniji, da bude neka ona druga. Znači, na primjer, hipotetički, da saznaš da Kristijana Golubovića vara žena, jel bi mu rekao? Njemu bi rekao. Rekao bi mu. Što? Izvini, Dar. Zato što mi je drago, dobar lik. Ajme, sami. A moram, ovo će s tebi sviđati. Baš mi se javio na Viberu kad sam izašao. I? Pa ne, hoću da kažem da me gotivi čovjek, da je iskren, brate, ko sam ja. Pa vidio sam da ste bili u Franšu. Pa bili prošle godine. Dobro. Navedi pet različitih osobina koji imaju drugi učesnici, da bi trebalo da imate. Ne, vidi, Darko, iskreno, mene nije niko naveo.
Neko je navio tvoju majku. Majčica te navio. Dobro, Luka Majčica jeste, ali će biti isti. Maja me nikad ne navede i zato sam biti na nju, nikad me ne navede. I to sam prvi dan skrenuo pažnju, kad niko će naveo za tako nešto dobro. Ja smatram da mi je drag. Tako da ću samo navesti eto Marka Đedovića da, za moć i za znanje. Realno. I za poziciju koji se on nalazi, iskreno. Može da vesti. I ne smatram ove ljude nešto, ni da ima neke koje moći. Da, i najviše ša za pažnju i za... Galantnost. I za kako se zove, i za lojalnost. Dobro, kada je tebe prijatelj najviše povredio? To Sirijac kada ti nije uplatio novac dok si bio Francuz. Sirijac će da plati te. Nego kako se zove, nego 2017. godine kada sam imao problem sa startom šanse. Mi ste nismo učili i ja prijatelj koji je mogao da mi pomogu da mi zaposli da mi nešto pada. Tata te istaruju iz kuće, što? A to ono, pa ono... Priča. Može mnogo dobar prijatelj. Bože, ti se uvek vratiš. A ja se uvek vratim. Znaju da mu štiče. Se ga istarali iz elite, brate, sve. Ireški je. Ireški setero. Dobro. Kada te, to je to, da. Da li veruješ u muško-ženska prijateljstva? Ne verujem, zato što ja gledam devojke s neki drugi. Znači ti Maju gledaš kao neku pogrešak kom ti bi imao kombinaciju. Shvatili smo, Božo. Kako tebe opisuju tvoji prijatelji? Da sam lep, zgodan, da sam dobar čovjek. To ti kažem da je nikne. Koji da počasti, koji je human i ko se znaš. Dobro, da li se kaže zbog nečega što si uradio u prijateljstvu? Pa generalno ne. Ne? I reci mi šta nikada ne bi oprostio svom prijatelju. Da me ne, da sluša kako me neko govara. Da te ne navede na pozitivnu anketu. Primjer i da se ne nađe tu kad mi je najpotrebno, toliko. Jasno, Marija i Marija. Hvala da. Hvala tebi. Marija! Da li bi ti rekla prijatelju nešto što bi ga povredila? Naravno, uvek sve. Sve? Pa ko mogu, ko se ljuti. Marija je pravi drugi. Ako će da me izgubi... Ako će da me izgubi zbog istine, neka me izgubi. Koja osobina ovih ljudi bi trebalo da ima tvoj prijatelj? Pa, evo ovako. Ne ometa emisiju, brate, generiku. A niti na pedantnost, vrednoća, sposobnost... Dobre, Uroše. Dostojanstvo i lepota i osmeh. Anđelov... I neviđen u armiji. Anđelova dobrota, tako ću da kažem. Anđelova dobrota? Anđelova dobrota i... Ne mogu da nađem pravu reč. Tišina dužnici. Nije on... Dobro, Anđelova dobrota, ali ovaj stavovi od kojih ne odstupa i karakter. Ima jak karakter. Za razliku od nekih... Šta bi Divan uzela osim 100 evra koje ti je dužan? Pa sad to više nije 100 evra, da te obavestim, to je sad veća cifra. Radi kamata, šta? A teću da mu uzmem. Da malo ovaj se udarila. Kamatarka, ali mu kamatarka. Dobro, Marija, idemo dalje. Ispričaj situaciju iz života. Pa, ide onda. Uzela... gledanje... njegove tačke gledišta na život i na prave vrednosti. To je to. Kada od svađe blinde, bedar duh i sve haljine. Da. I kad... odaneli bih uzela tu ludost. Jel si završila? Jesam. Dobro. Kada je tebe prijatelj najviše povredio? Pa najviše me je povredio prijatelj koji se zove Vasa. Koji je meni bio najbolji prijatelj godinama, kad sam bila Vasa koji talasa. Kad sam bila u Pinkovim zvezdama i to, bili smo nerazdvojni. Delili smo bukvalno posljednji dinar i parče hleba. Upoznala sam ga s jednom drugaricom. Kad sam ja nastradala, oni nisu bili tu za mene. Ja kad sam nastradala, kad sam imala udes 9. aprila, kad sam imala udes 9. aprila, Ivane, ne prekide me, pući ću ti šamarčinu. Kad sam imala udes 9. aprila, oni su se pomerili, sklonili od mene pod izgovorom da ne mogu da gledaju moju patnju. Ali su uredno kačili storije kako su uzmice. Aha, njima je teže nego tebi tada. Da, njima je bilo jako teško i nisu mogli gledaju moju patnju, ali su uredno kačili storije i uživali dok sam ja bila... u najgori mukama. Eto ti. Da li veraš u muško-ženska prijateljstva? Da. Kako te opisuju tvoji prijatelji? Šta kažu? Kao bratinu. Bratina? Bog je bratina i batina. Mali Vuk bratina, dobro. Zbog kog tvog postupka u prijateljstvu se najviše kaješ?
ne kajem se ni zbog jednog. Ja nikad nisam bila kriva ni za... Naprimer, Gači se kaje što između ostalog što je pokro čuburcu brdo stvari. Ja se ne kajem ni zbog čega. Evo, ne kajem se ni što sam Ivanu pomogla kad je bio pijan i... Pijan i bedan, kako on ume da iskoristi tu reč. Tako da se ne kajem ni zbog toga. Opet ću mu dati kad bude možda pijan ili bedan. Dobro, i šta nikada ne bi oprostila svom prijatelju? Nepoštovanje. Vidimo da 100 evra opraštaš. Nepoštovanje. Šta ono što ne opraštaš? 100 evra opraštam, ali kamo tu ne. Nepoštovanje, nepoštovanje nikad ne bi oprostila. Hvala, Makice. Slušamo Tamaricu. Gde si, Tamara? Dobro već, evo, tu sam. Si dobro? Odlično. Dobro. Tamarice, da li bi ti rekla prijatelju nešto što bi ga povredilo? Da, bi. Bi, mislim da je... A sećaš se prve noći kada si ušla, ako ti šta tad nije bio prijatelj, izvuče ti deblji kraj. Izvučem, ali eto, na kraju sve je dobro završilo, tako da, eto. Da, dobro. Kakav ulazak pala jasno ono sutradan zbog njega. Dobro, navedi pet različitih osobina koje imaju ovi ljudi ovde, a da bi voljela da ih imate. Ja ću upisati moju najbolju prijateljicu, direktnost na Milenu, bezobrazluk na Mionu, objektivnost na Đedovića i privrženost, kako se to kaže, odanost na Matoru, i dobrotu naša, bez obzira na moj ulazak. Da, dobro. Kada je tebe prijatelj najviše povredio? Pa, iskreno, samo jednom sam bila povrijeđena i to je kad je moja drugarica se, prijateljica tada, baš najbolje srednje škole, oselila u drugu državu sa dečkom i tu je prestao svaki kontakt, ona otišla svojim putem. Bez onako kontakta nikakvog, da. To je baš bez veze. Da li veraš u muško-ženska prijateljstva? Bože me oprosti, da. Što Bože me oprosti? Pa, kao, bila je tu situacija ta, ali to je reality drugarstvo, ali što se tiče prijateljstva, da, imam dosta muških prijatelja i vjerujem da ću ih graditi za cijeli život. Šta prijatelji kažu za tebe? Kakva si ti? Kako te opisuju? Pa da sam dobar čovjek. Da sam ponekad i previše, ponekad na svoju štetu dobra. Da li se kažeš zbog nekog svog postupka u prijateljstvu? Pa imala sam jednu situaciju, dobro, nije mi bila toliko, nismo bile toliko bliske prijateljice, ona mene nazvala u neko doba noći i rekla mi je, udarila sam u drvo, znaš, malo sam popila i udarila, da li možeš doći da to... Ali ja mislila da to neka grebotina, ona inače malo koja preuveličava, sljedeći dan kad sam vidjela da joj nema pola auta i da jedva preživjela, baš mi je bilo krivo. Dobro. I reci mi šta nikada ne bi oprostila svom prijatelju? Pa ajde, izdaju. Izdaju? Tako je. Dobro, čudno baš. Hvala Tamara. Ništa i drugi put. Slušamo Uroša Rajačića. Zaboravila sam te, Jovana. Lažnog boksera, dobar dan. Ćao, Darkoni. Kako si, Uroše? Dobro, Darkoni, dobro. Dobro. Diskriminišeš me opet na ovim tvojim emisijama. Pa, mora malo, to ti taj lokal patriotizam. Pričaj. Uroše. Ali zato moram ti kažem, ove tvoje fotke što se sliko za 1. maj, već bilbordi se rade, Južni Banat je ceo... Rekao si mi već, čoveče. A rekao sam ti već, rekao si mi, brate. Rekao sam ti, ja ti ništa ne verujem. Ove Samirove slike, kad su vidi kako ispod, odmah izbrisali, razumeš, a tvoje samo gruvaju. Reci mi, da li bi ti rekao prijatelju nešto što bi ga povredilo? Uvek, Darkoni, po svaku cenu rekao i reći ću istinu, istinu i samo istinu. Uvek, Darkoni. Kojih pet osobina ovih ljudi bi trebalo da ima tvoj prijatelj? Nemam, Darko, pet osobina, samo me jedna interesuje, to je dobar čovjek. Pa ima li ovdje dobrih ljudi? Naravno, ljudi s kojima ja provodim vreme. Koji su ti? Ramos, Janjuš, Ludi Dario. Eto, dovoljno ti je s njima provodim vreme. Bora je dobar isto. Ima par dobrih ljudi. Bora je dobar. Dobro. Kada te prijatelj najviše povredio? Ne znam, brat. Kad me... Prijavio učiteljici da prepisujem, otkud znam. Bilo je, pa bilo je situacija. Šta znam sad, šta bi ti rekao? Bilo je situacija. Cinkarili su me nešto, eto, imao sam situacija. Na devojke moje startovali meni iza leđa, tako, bilo je situacija. To ti nisu, Rajačiću, prijatelj. A zato kažem. Da li veruješ u muško-ženska prijateljstva? Pitao si me već bio ovako neko pitanje. Ne, Darkoni, moje neko lično iskustvo je da nemam muško-ženski prijateljstvo. Znači, na primjer, ti sa Žanom Ovniju ne bi mogao budiš prijatelj? Pa ne znam dok ne probam, čoveč. Ne znam dok ne probam, da, ali neko lično moje iskustvo je da ne.
Znaš kako, možda s godinama to dođe, vidjet ću. Da, možda. Koliko imaš ti godina? 28, dobro. 28, dobro. Kako te opisuju prijatelji, šta kažu? To njih mora pitaš, Darko. Da, dobar čovjek, dobar lik. Eto, dobro. Kratko i jasno. Zbog kog tvog postupka u prijateljstvu se najviše kaješ? Nisam čuo, izvini. Zbog kog tvog postupka u prijateljstvu se najviše kaješ? Pa ne znam, ne kajem se ni za što, Darko. Ne kajem se, sve prijatelje koje imam od malena, nikog nisam nikad izdao da bi se kajao. Šta ne bi oprostio prijatelju? Cinkarenje. A izdaju? Možeš misliti, evo. Dobro, hvala ti, Uroše. Hvala, Darko. Darijane! Zdravo, Darijane, kako si? Zdravo, Darko, dobro, hvala Bogu. Da. Tiho, priča Darijan! Darijane, da li bi ti prijatelju rekao nešto što bi ga povredilo? Pazi, Darko, ja sam proveo dobar dio svog života da nisam govorio da bi izbjegao te situacije, ali se dogodilo da sam samo upadao u neprijatne situacije izbjegavajući da kažem. I onda sam ja to promenio, to je jedna od retkih stvari koje mi se nije svidjelo na sebi, pa sam promenio i sada kao u posljednje vrijeme bih i kažem. Ali sam bio jedan od onih likova kojima je glupo i ne kažu. Onda sam samo upadao u neke glupe situacije neprijatne. Koje osobine ovih ljudi bi dodelio svom prijatelju? Od Bojane Pavlović bi uzeo objektivnost, direktnost. I samo nemaju argumente. I hrabrost da to iznese. Od Munje bih uzeo snalažljivost, od Danijela, od Samira strpljenje i upornost, od Uroša hrabrost i od Janjuša smisao za humor. Ja od 2. septembra kada sam ga video, osjećam se kao u stand-up nekom show. Zaljubio sam se na prvi pogled. Kad god mi pričamo nas dvojica, ja palim taj mod da se sprdamo. Dobro. Darijane, kada je tebe prijatelj najviše povredio? Mene je povredio najviše jedan prijatelj koji je prekinuo neku komunikaciju koju mi imamo i prijateljstvo tako što sam mu pozajmio novac. A to baš nije bilo fair jer ga nisam smarao za to. Pomagali smo se i volili smo se baš. I spasao sam mu život jednom prilikom, ali bukvalno. I onda nije bilo fair. On je meni izneo neke lažne izgovore da mu se život promenio, da je u nevolji. Život mu se promenio u pravcu klinka trudna, vanbračna zajednica, ljubomora, pa raskid. Ali sam na kraju ja završio u našem zajedničkom društvu ponovo i video da on ima konstantnu svakodnevnu komunikaciju sa 7-8 ljudi. Tiho! On je imao konstantnu komunikaciju sa svim ljudima s kojima smo se mi družili, sem sa mnom. I to me povredilo kada sam video poruke i oni su me pitali za njega da li se čujemo i tvrdili su da se čuje svakodnevno. Kad su mi pokazali poruke, baš me onako povredilo. Potresna priča. Jeste. Reci mi, da li veruješ u muško-ženska prijateljstva? Verujem u muško-ženska prijateljstva. Verujem u muško-ženska prijateljstva, baš. Ona sigurno postoje. Ne postoje samo ako neko želi nekoga da muva pa se pravi prijatelj. Imam ženske prijateljice. Prema njima sam napravio osjećaj kao da su mi sestre. Imam takav osjećaj. Imam jednu malu koja je prezgodna i prelepa i drugari me pitaju kako mogu uopšte s njom da blejem i pijan i da prespamo zajedno, da nikad ništa ne bude. Ni ti nisi svestan jedan. Radi se o tome da imam taj osjećaj kao da mi je sestra pod jedan i pod dva ona mi je nabacila najviše devojaka u životu ikada. Jer šta god je da barališem... Pa nisu devojke džakovi pa da se nabacuju. To se tako kaže, izraz je i baš je izraz koji se koristi. Pa nije sve što se koristi adekvatno. Nije, ali evo ja ga iskoristim. Dobro. A kada te pohvali, treba imati lepe prijateljice. Kada te lepa i popularna devojka pohvali... Vidi se da Ivanu Marinkoviću ta terminologija poznata. Je mnogo moćnije, mnogo je moćnije nego bilo šta što ja mogu da baroniš. Jel ti ona bacio snežu ku šadasi? Instagram. Izbriši ga odmah. Da. Ne, ja sam ovdje rekao, koja god mi bude poslala poruku srećan rođendan, ja ću napisati mušu pičku materinu. Da. Reci mi, zbog kog prijateljstva, zbog kog postupka prijateljstva se kaješ? Jao, ispao sam džukjela jednom velika. E, baš da čujem. Imao sam jedno 20-21. Imao sam jednog drugara, Vladu Žaka, koji mi je prijatelj... Tiho! Prijatelj iz detinjstva. Nemanja! I sad... On je mene zamolio da ja otpratim njegovu devojku, a da on može zajedničku prijateljicu da odvede kući pijanu. Ja sam predložio da ja vodim, ne on. Uglavnom, njegova devojka, kad smo se rastajali, me je poljubila.
Pa kada me pogledala, otrčala iz ulicu i onda sam ja nju poljurio, pa sam ja nju poljubio. Kroz par dana sam priznao i on je dečko mene pozvao na razgovor i rekao mi je, slušaj, ja tebe volim, ali neću to onda se druži. I samo u prolazu, kada se sretnemo, mi smo na čao čao, a realno mi je bio prijatelj, dobar drug iz detinjstva i ono, baš bez veze, ispod sam džukila, ali ostali smo na zdravo, zdravo. Ne, volim. Potresno. Reci mi, šta ti nikada ne bi oprostio svom prijatelju? Pa ja ne praštam sve vidove izdaje, tolerantan sam, ali imam neku svoju granicu i onda baš sam onako zadrt, ne opraštam. Vidim da zastupaš negde iste životne stavove i principe, na primjer kao Žana. Kako možda da ne? Biste bili u prijateljstvu vrlo kompatibilni. Pa da, mi smo bili, nego Žana mi je rekla u više navrata jednom posebno da sam mnogo fin dječko i sve super. Jeste. Samo, eto, želim čini da mi se da ima lepo mišljenje o tebi. Ja, i onda smo se kao pokačili u njenoj potrebi da se iskazuje. Da. Da. Samo kad kušionici pljuje, ali to nema veze. Hvala ti. Pokačili smo se i onda se ona preko mene, njega i ovoga. Hvala ti, Darijane, slušamo Miletovu slađu, a vi...